revizionisti su ti koji predstavljaju opasnost zajedno s kazarskom mafijom, sa oligarsima sveta, znači najbogatijim bankarima i ostalim. I oni su ti koji su nam i postavili te agende, koji su napravili Ujedinjene nacije, sad će napraviti Ujedinjene nacije 2, ne znamo gde će biti, koja će biti vrhovna, jel? I koja će potpisati taj takozvani pakt za budućnost, iz koga će proisticati, drugim rečima, naše potpuno robstvo. Mi ćemo postati robovi, ali moram da kažem gori nego robovi. Što kažu, da, pozavidimo robovima. Otprilike to nam spremaju sa svim svojim napretkom u tehnologiji, a još uvek očigledno nisu toliko napredovali veštačke inteligencije i svemu tome, i vidim po ovom vremenu koje nije logično da u avgustu bude toliko toplo i da prelaze temperature 40 stepeni na ovim, da kažemo, na ovim teritorijama. Ja sam išla, mogu vam reći, na more, otišla sam u Afriku, odnosno na Crveno more, u Hurgadu, tamo idem često. Ipak sam otišla sa idejom da pobegnem malo iz Beograda, iz vrućine, međutim, bukvalno je tamo isto bilo koji je ovde. 39, 41, 42 temperatura, tako da je napolju bilo zaista neizdrživo, jedinostavno ulazeći u more i u vodu koja je bila topla, toplija nego ikad. Tako da faktički mislim da se mi u tom smislu u svakom pogledu pretvaramo u pustinju. Znači da oni žele da izvedu, oni su ti koji prave te klimatske promene, kao što oni prave haos, kao što oni prave sve problem, a onda se obaveštavaju tako kroz agendu da postoji problem, kao što je i pandemija koju stalno nešto najavljuju, ali čekaju valjda trenutak, i onda iznose navodno rešenje za postojeći problem koje će sprovesti ko. To rešenje treba sprovode isključivo oni. Znači, oni prave protokole i to će u oktobru onda biti ovaj svetski ekonomski forum Klausa Švaba koji će doneti te protokole i usvojiti po kojima će onda Svetska zdravstvena organizacija čitavom svetu diktirati šta da radi. Da će to proći? Ja mislim da neće, jer više od 2/3 sveta, sigurno možda 75-80% stanovništva na planeti, apsolutno je prošlo ovo i nije zaboravilo i zna šta se nalazi u tome što će mu biti ponuđeno kao lek. Tako da su u nekim zemljama već majmunske boginje, u nekim afričkim zemljama o kojima pričaju, naravno lečili lekovima, određenom vrstom lekova, kao što recimo bio ivermektin u vreme COVID-a, a nisu prihvatili ono što zovu vakcina, a nisu vakcine. Tako da narod je ipak shvatio, naučio i progledao. I sad su manje šanse da njihova agenda prođu. I pošto oni i finansijski propadaju, jer i Amerika propada sa svojim dugovima, i pošto im zapravo onaj BRICS, da kažemo istočni blok, kako da ga nazovem, pravi probleme i tu još uvek dolazi do nekih promena, a dolazi, boga mi, do finansijskih, i jedan im se meša i sad im se Japan odvaja iz zapadnog krila, jer Japan je bio pod zapadnom dominacijom, odnosno kolonija, kao i Nemačka posle rata, i oni su probali i ranije da se oslobode, mislim na Japan, i mislim da sad idu ka oslobođenju, da se oni udruže zajedno sa Severnom Korejom, Južnom Korejom, sa Kazahstanom i Mongolijom. Tako da to bude još jedan novi deo koji će biti odvojen od zapadnog ovog uticaja i pripadaće zapravo ovom istoku. Tako da, što se tiče Irana, ono što sam dobila kao informaciju iz nekog pouzdanog izvora, to je da je po vreme kada je ubijen onaj njihov iranski premijer, tada je postavljen novi, sada je novi premijer, to znamo, znači kad je to bilo, pa to nije bilo tako davno, nema možda ni punih mesec dana,
to je bilo otprilike u vreme kad je bio onaj atentat na Fice i Slovačke, nekako se to sve poklapalo. I pošto je Iran viđena zemlja za rat sa Izraelom i sigurno uz Iran ići će i druge zemlje, dolazit će pomoći od drugih zemalja koji se nalaze, koji predstavljaju BRICS, tako deo BRICS-a, i ne zna se, još uvek oni ne govore javno da li poseduju ili ne poseduju atomsko oružje, ali svakako dosta toga poseduju, da je zapravo od Rothschildovog, da kažemo, onaj Rothschild, isto kao i Rockefeller, imaju određene delove i određena zastupništva po svetu gde su prisutni sa svojim kapitalom. Tako da Rothschild, taj deo koji je bio vezan za Iran, tu su silne obveznice sada naplaćene u vrednosti od 6 trilijona dolara. Znači 6 trilijona dolara, to su velike pare, što nam na neki način ukazuje na mogući treći svetski rat, odnosno, da bolje kažem, ako se sećate, bilo je reči da će ova ekipa, taj svetski ekonomski forum, ta buduća svetska vlada, ti oligarsi, taj korporativni fašizam i te korporacije i taj bankrot koji preti Americi, koji je u stravičnim dugovima, i sve ono što se tamo dešava, i dolar koji nema podlogu, koji su samo bezvredni papirići, koliko god ih oni štampali, da zapravo oni, hazarska mafija, koja se tu naravno obavezno nalazi, da je dobrim delom već dosta stradali iz te hazarske mafije, glavnih njihovih vođa, onih koji se nalazi u administraciji američke države, nekih generala koji se nalaze u vojsci, a pripadaju njima, i ova cionistička država, znači mislimo na Izrael, ne čitav, naravno, postoji Jevreji, tako, koji imaju Toru i tako dalje, ali govorimo o Hazarima koji su bili nekad u Ukrajini i opet imaju veze sa ovom pričom u Ukrajini, oni lepo vide da gube. I pošto vide da gube, oni se sa tim pomiriti neće. I tada je još bilo rečeno da će Hazari, čitava ova ekipa, kako da kažem, tog velikog zla na planeti, koje zapravo uništava i prirodu i sav živi svet na njoj, uključujući čoveka, koga će, jel, transhumanizmom i svim ovim metodama pretvoriti u nešto što nije čovek, to će zapravo biti fabrikovani čovek, imaćete čoveka onako koga izbacuje fabrička proizvodnja, znači takozvani biorobot, koji će njima jedan deo, onih 500 miliona, služiti kao sluge, oni će ostati mali broj, njih ima milion, više od milion tih, koji bi trebalo da čini svetsku vladu i ono oko njih, najbogatijih oligarka u Americi. Sad pitanje, njih ima i u Rusiji, Putin ima velike probleme sa oligarsima, ja mislim da je tu i vojska u pitanju, da je tu izdaja, vidite šta se dešava, oni su ušli na teritoriju u Rusije, Ukrajinci, ukrajinski, da kažem, partizani, znači oružje koje dolazi od NATO-a i ostalog, Česi im šalju oružje, ovi odmrzavaju ruski novac i onda to koriste za kupovinu oružja koju šalju u Ukrajinu, tako da se Ukrajinci bore zaista do poslednjeg Ukrajinca. Ono što je meni opet jako tužno, komunistički gledano, ginu ljudi. Dobar deo je pobegao odande, ali ginu i Ukrajinci, a ginu i Rusi. Rusi ne žele da ginu, zato i oni beže. Ali opet s druge strane, očigledno da postoje ekipa koja po svaku cenu želi, po meni, da skine Putina. Što nije tako lako, jer još uvek većina u Rusiji, za njih je Putin sad ipak jedna figura koju je teško zameniti nekim drugim. Ali o toj vojnoj njihovoj ezoteriji i tim vojnicima i Vašovu, sećate se, koji je tražio njegovu ostavku još na početku zbivanja i ostalima, se odavno priča. Prema tome, očigledno je da kad radi ta njihova služba koja je izvanredno od uvek bila, od ohrane carske, pa preko KGB-a sve do ove sadašnje, tako,
u suštini nemoguće da pravi takve propuste da ovi mogu tako lako da pređu na teritoriju Rusije i da naprave ne samo u Kursku, nego da čak dronovima napadnu Moskvu. Ovo je drugi put, s tim što je ovo jači napad tih dronova. Dobro, imaju protivavionsku, tu protivvazdušnu zaštitu Rusiji u oružju i oni su se odbranili od dronova. Ali svakako da je ovo potez u kome oni još uvek nisu u potpunosti osvojili Donbas, tako da suštinski, umjesto da su došli do Odese i do ovog kraja ka zapadu Ukrajine, tu su stvari stale. E sad, u ovom trenutku ne verujem da će Rusi pristati na bilo kakve pregovore, jer im to ne odgovara, a opet može eventualno možda da dođe do nekog primirja. Tako da, tako da zapravo ja mislim da će oni insistirati da se vodi ovaj rat i dalje, do daljnjeg, i da onda ko bude pobednik, jedan će biti pobednik, drugi će biti pobeđeni, onda će sesti za sto i onda će krenuti ti pregovori, dogovori kako će se geopolitički sve to deliti. Tako da, znači, nije baš optimistički gledanje ni na rat u Ukrajini. Znači, on se ne privodi kraju, nego se nastavlja. E sad, kad smo već tako krenuli da šetamo po svetu, da onda pomenemo i neizostavnu Ameriku. Ja sam i prošli put, ako se sećaš, pominjali smo onaj pokušaj, da kažemo, atentata, odnosno, kažu, nije pokušaj, atentat koji nije uspeo. Nazovi ga kako god hoćeš, to je to. Faktički, da, da mu je kao okrsnut uvo i on je onda povukao po obrazu malo krvi, ali to ta krv bi curila, to nije bila tečna krv, očigledno više to ličilo na neki, na neku pastu razmazanu. I ja ne mogu, evo, građujem se, ali svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja se borim ceo život za tu demokratiju, shvatam u tom duhu slobode, slobodnih ljudskih prava, slobodnog izbora, slobodnog mišljenja i naravno ne anarhije, da možeš da radiš šta hoćeš, određenih pravila igre, ali po demokratskom receptu. Tako da, s jedne strane, s druge strane, ja sam, moram da kažem, velika srpkinja i nacionalista u pozitivnom smislu, jer evo sad kad pričamo o ovome što se dešava baš u zapadnoj Srbiji, u našoj Šumadiji, u srcu naše Srbije, baš u mestima koja su, imali smo pre neki dan, onu, da kažemo, obeležavanje Cerske bitke, gde smo mi Srbi bili pobednici, pa imamo, moram da se setim mog Čukun Čukun dede, to je direktna linija po mojoj babanadi, koji je bio zapravo sveštenik, i koji je bio pop Lukina ulica u Beogradu, to je Karađorđev, koji se borio kao vođa, tako, one borbe na Mišaru, čuvene, gde je 1806. to je prvi srpski ustanak, on je pobedio u boju na Mišaru. I tako je postao vojvoda, dobio vojvodsku titulu i zato ja kad pišem moje pesme, moje zbirke se zovu Grofita. Eto, to je jedno kratko objašnjenje, da kažem da sam i lično vezana za to, pa onda druga stvar, vrlo važna, moj deda, skoro je pomenuo ovaj divan čovek, Vladimir Dimitrijević, profesor, jako dobro govori, koji je isto tako orijentisan srpski, ali on orijentisan i na neki način, kako da kažem, ne ono ultradesničarski i tako dalje, nego na neki način u demokratskim okvirima, ali mi građani, nije bitno da li si ti građani ili si seljak, ali slobodni intelektualac, kao i profesor Ronda, slobodni intelektualac treba da bude pravi upravo, pravi patriota, jer u stvari ko izdaje sve, ko sve na kraju izdaje, zašto ti protesti ne uspeju na kraju, pa izdaju lažni patrioti. Znači, ne mi koji smo pravi patrioti i pravi opozicionari sistemu, nego lažni patrioti. Od uvek je tako bilo. I kad se vratimo na 45. i Titovu Jugoslaviju, pa moj deda bio jedan od 12 narodnih poslanika, svi su bili advokati, tu je bio i ovaj
Dragić Joksimović koji je branio Dražu Mihajlović i tako dalje, koji isto bio naš nacionalni nacionalista koji se branio za spas Srba protiv fašista, zapravo jedini antifašista, i Nedić koji u stvari štitio na neki način Srbe i nije ubio Jevreje, to je bila neka vrsta vlade. To su sve ljudi odmah streljani, je li tako? Mi to znamo i na šta ličilo suđenje pod drogom i svim ostalim. I koliko ljudi otišlo tada, koliko se najboljih i da kažem najvećih intelektualaca odlilo iz zemlje Srbije, pa koliko smo u Prvom svetskom ratu mladih opet najboljih sinova srpskih izgubili, pa onda i u Drugom svetskom ratu, koji su koristili ona šaka komunista za građanski rat, gde je još izginuo, pa na Sremskom frontu gde je još izginulo, gde su zapravo samo došla onako Crvena armija, a onda prepustila ustašama i partizanima da ubijaju koga? Pa Srbe da ubijaju, da nas ima manje. Znači, mi smo meta koja je trebala kroz vekove i kroz ratove i sve te sukobe sa svih strana, od Turaka, Osmanlija, preko Austro-Ugara i tako dalje, da bude ugrožena. I to se nastavilo evo i do dana današnjeg. To je, nažalost, srpska istorija. I šta se sad dešava? Mi imamo, nažalost, čoveka koji ne poštuje ustav i koji ne poštuje zakon. Ali on poštuje sve drugo što nije ustav. Zato su nama potrebni pravi, ali većinski izbori da će narod da bira za ustavotvornu skupštinu koja će doneti ustav. A to može samo da uradi prethodno stvorena prelazna vlada, takozvana tehnička vlada, koja će da postavi na temelje novi sistem, koja će da pokapsi sve postojeće, da izvrši naravno prvo istragu, koja je krivko nije, sigurno da neće kao što su radili komunisti da ubija nevine ljude, ljude koji su bili najveći rodoljubi, koji su dolazili iz logora, oni su im ovde sve oduzimali i nacionalizovali. Zato sada prvo moraju da završe restituciju i da svima nama nas, ima nas preko 100.000, ja mislim 150.000 ljudi, ništa im nije vraćeno. Država mora po zakonu, zakon je donet pre 15 godina, papiri stoje, masa nas nije dobila ni odgovor. A sve smo predali što treba sa advokatima i ostalim, prema tome samo čekamo da nam bar daju to obeštećenje. Da simbolično znamo da je neka pravda zadovoljena. A da ne kažemo oni silni koji su streljani, koji su neti ispod Žmajdana i ko zna te u kojim rupama, koliko je na Banjici streljeno. Oni kažu su to bili samo komunisti. Ne, bilo je 30% komunista, 70% rodoljuba Srba, koji su bili mladi intelektualci. To je bila budućnost Srbije. Kao što su i Jasenovac sveli na par hiljada, kako ih nije sramota, sa 800.000 ljudi. Pa to je bio pravi genocid, a oni pričaju o Srebrenici, jer im ona treba da opet geopolitički srede pitanje Republike Srpske i da je ugase, da ugase Dejtonski sporazum, koji je držao ipak ovo nešto. E to ne treba da...